Zašto ove godine u Vojvodini nema snega? Da li je za to krivo globalno zagrevanje ili nešto drugo? Zašto nema snega u Vojvodini? Prijatelju, pa ti znaš ko je kriv za sve u Srbiji? Znači, opet ne treba da postojiš Boško Obradoviću. I on će ti reći zašto nema snega u Srbiji. I Draganu Đilasu. Znači, dobra, Đilasu, zašto Boška dirate? Boško je najveći stručnjak. Znači, moraš Boška da pitaš, on je povezan s ovim svetskim meteorolozima i oni su mu rekli da je glavni krivac što nema snega u Vojvodini Aleksandar Vučić. Znači, on je kriv. I kad se bude smenio predsednik Srbije i kad bude došao neki pametan, onda će biti snega u Vojvodini. Tako da Vučić je kriv. A ne globalno zagrevanje? Ne globalno zagrevanje. Samo Boleta pitajte, Bolet zna. On je stručnjak za sve. I za meteorologiju. Molim vas, rekli smo više o berima nećemo. Ajmo da imam ja probleme u Bosni. Sa tvojim rođacima. Tako je, sa mojom familijom. Nezgodni su. Nezgodni su, važi. Oni i dalje znači, žele. Znači, više nećemo da pričamo o berima i o... Više ne pričamo. Ne, može ovako. Nećemo ni više ni manje. Ako pomenete dveri, da izađete njima na duel. To može, su, može to su duel, može duel, nek dođe Boško Bradović. Ne, hoće oni. Aj, kokošar iz Leskovca, razumeš, koji tri čuke nemaju, šta s njima da pričam? Što ste tako? Pa da, je peta liga, razumeš, da, da. S njima ja da debatujem. Eto sam. Nek dođe moj prijatelj Bole, pa ćemo da debatujemo. Ja i Bole, stari drugari. Znači, vi samo... Mi smo stari i ovaj ratni drugovi. Samo što je on sad zastranio malo, ali on je mlad čovjek, ima šansa da se vrati. Znači, vi samo sa elitom. Neću sa petom ligom da debatujem, mislim. Dobro, dobro. Čemo da priča s njima, razumiješ? Oni samo mu, be, ja razumiješ. Dobro. Dobro, idemo dalje.